U potrazi za pitanjem zašto treba ići u školu, posetili smo vrtić Kockicu 1 u Rumi i potražili odgovore na pitanje od naših malih sagovornika. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Misli smisli. Misli smisli. Zašto se uči mora da se radi domaći jedje? Pa da bi se naučili slova, da bi bili pametni. Da bi bio pametan, a ne da bi bio loš džak. I onda da se nauče slova, da bi mogli biti pametni i da možemo da učimo lepo i da znamo kako idu slova. Zato što da ne budeš loš učenik. Evo, onda idemo u školu da bi nešto naučili. Da bi bio dobar džak. Onda ćeš dobijati sve petice. Čitaju knjige, moraju da uči u školi. Da bi se naučio da može da se ide na posao. Misli, smisli. Zato što mora da se uči matematika, engleski i tako. U školu treba da ideš zato što da bi bio pametan. Tamo se uče brojevi i slova. Učiti, crtati, pisati. Da bi učio. Onda budeš pametan. Zato što se tamo uči i onda posle kad odeš na fakultet, onda možeš da radiš sve. Misli, smisli. Da bi bio pametan. U školu treba ići zato što da bi bio dobar đak i da bi dobio peticu. I da dobijemo petice. Da budemo pametni. Da bi bio pametan đak. Moću da pišem. Da ne dobiješ jedan. Da mu naučiš azbuku i naučiš svašta nešto. Da bi bio pametan. Zato što ćeš biti loš đak. Matematiku, srpski, kontrolni. Da bi bio pametan. Učiš i daju ti razne zadatke. Da bi bio dobar đak. Da bi se ovom naučila i da bi naučila da čitaš. Da bi još jedan. Vladi se domaći. Da budeš pametan. Da bi dobio pet. Pet plus. Misli, smisli. To bi bilo sve u najnovijem izdanju emisije Misli, smisli. Do ponovnog viđenja, doviđenja, a vi ostanite u Sremsku televiziju.